Jeste, na taj telefon. Pa su šiz, tako se zove. Eto tako, zavisi. Ali zašto ne treba meni?
Koji god hoćeš. Ima dosta ovako različitih stilova, slikara, ovo i dajemo na rata, fotovizije, popise. Nisam ja znala da to ima. Dobro, to je sve, to je sve. O, ne smijem. Ovo je